Може я, как бо. Бързо, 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 бързо. Стай, представляме вам Дарио Кесег и YouTube канал. Šta je vlogmaš bez iznenađenja, šta je vlogmaš bez darovanja? Da, danas... mislim da je mrazovi. Ja možda imam kila kao da je mrazal, to je to. Stomačić imaš. Godsin brat je naručio da Todor nastanjamo custom patike. Sećate se Todora, ono je pomogao da iznenadimo i jecu. Ja znam da vi želite, ali ne može. I... tebe iznenadim. I meni isti. Fresh easy, bro. Silos, burek. Ljubim to. Sonic, kako se zove njegovo? Evo njegov Instagram. Lik kida, ako hoćete custom patike, ne moram to da govorim. Najjači lik u Srbiji. Rekao si najjači lik u Srbiji. Što se tiče pravljenja custom patika. Aha. A kako se bije lik, brat? Ćao. Neće moći vero odbrati. Zna. Ili ima iko jači u Srbiji od tebe što tiče custom? Pa ima još par kolega koji rade kao malo više, ali... ali nisu bolje tebe, da ono? A, jako su dobro. Kako čovjek uzme sebe, uvek uspe sebe da nadmaši. Stvarno su jako. Neću još da ga hvalim. Sada smo na parkingu, idem da uzmemo nešto još bolje. Znači nisu pitanje samo patike. Ajmo gocu, ulazim unutra. E, smo ekstra rani? Uzimamo tom brati telefon. Da. Evo, ja imam Xiaomi. Ja imam. Danas smo zadovoljni sa Xiaomi-em. Ovo je moja gadna maska, nemojte gledati to. Moja lijepa. Vodna lijepa maska. Nije maska na telefon. Da, moj neško, nisi siguran koji ćemo. Vidio ovo. Uzi telefon. Da. Nice. Isti naš čovječ. Samo lijep i očuvan i čist. Da. E, ja sam ovo prvo mislio da je katanac. To je ljudi stari umpa za bajs. Ovo je to ovo. Imate tačno i pritisak i sve. Koliko mi imamo stvari, Xiaomi, brat. To ne izde komentarišem, znači. Jednom ćemo da snimimo klip o tome koliko imamo stvari Xiaomi-a. Nismo ni znali ni sami. Jel, brat? E, bole, evo, ove snimamo, bukvalno krijećemo za 15 minuta. Za malo vam kažem, u radnji smo, kupujemo telefon. E, s ovim sam snimao vlog, ako se sećate pre neki dan. Da, da. To je taj. E, a znaš koji sam ja htjela? Gledaj sad ovog gleda. Ne, nikada viš da sam htjela, gledaj. To je taj. To je taj. Ovo kao za devojke ili mogu dečaci da uzmu ovaj? Mogu, ali meni je više za devojke nego. Ne, meni se sviđa. 25. Ovo se meni sviđa god. Da, znači može na rate, ali tako? Koja je kamata? Bez kamata. Super, to je to. Nice. Onda ćemo jedan ovaj. Ovo je sam malo prezove, znači ne. To sam čekao bip. Hvala. Može, može. Slika, može slika. Pama mi se očuje, sića goca, joko dobro ljudi. Me nađe što on to ništa ne očekuje. Još ja njemu namjerno govorim kao, slušaj, mi ću dodati patike, ti se pravi da se iznenadi, što on zna da mi njemu nosim patike njegove. Ekstra. Ti se iznenadi za klip, ono, oh my god. Ja, mogu ja da mu skinem plastiku? Ne, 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 ne. Hoće da skinem plastiku? Ne, mora biti novi. Znači se kad voziš kolo, okej, da se malo slupaš. Koliko je bilo zanimljivo kao ono, šta malo slupaš svoga, kao kad igraš GTA, čupraš malo kola, šta fali. Evo nas ljudi kod ulet u stanu, sad ćemo konačno da vidi svoje custom made patike. Sedi, aj. Ne, zatvori oči. Bola, ti znaš u priliku šta ćemo ti donijeti. Znaš? Pa ti? Šta? Ne, ne. Nema onaj papir, znači odmah ću. Oni izvadi, oni izvadi. Može jako, jako, bolno. Brzo, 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 brzo. Šta je ovo? Šta ti je novi telefon? Ne! Ovo za mene? Da. Oh my god, I come to Apple, I'm just here! Šta? Šta? What the fuck? Oh my god! Oh my god! Znaš šta je sad je kišna sezona, nećeš ih nikad nositi. Oh my god, nosiš ih za dve godine, nema veze. I naravno sad idemo na... Stoni ovaj bilijar. Ne igramo za ovo! Ne igramo za veš provajza! Ne, on je šta! Uvijek, brate, već je nije. Uuu, nice! What the? Četiri kamere, brate. Šta? Mogu ja skijem folio, molim te. Oh,
Jako dobro. Daj tvoj stari da im da daj. Ajoj! Ovo dimići ne rade, samo za uključavanje rade. Ozbiljno? Rade, ne rade. Screenshot, skriva neku aplikaciju da screenshot ne mogu da skriva. Ozbiljno! Tako je pola godina. Ovo još nisam čuo. Evo nas ljudi sad u Novom Sadu, kod spasitelja. Samo ću tako da ga predstavim. Čovjek je rekao da može nam spasa auto. On isto vozi ovakav auto. I pogledajte, auto nas opet puši. Puj, smrdi brat. Vozili smo auto putem do Novog Sada. Ja rekao, ovaj lik bi spalio na nikog majstora, nije na nikog garažu. Vodi majstor ima rozu kuću, brate. Tu je i goca sa mnom, devojka. Verujem ti stvari. Imaš i bubice. Sada mi spavali. Zašto ti pokažem račun? E, to će mi trebati da ću spavim. Au, gledaj kak je lijep i velik, brate. Jedini auto u Srbiji ovakav ima. Što najveća fora na prodaju je. Goca ćemo ga kupimo. Može. Ako pitam je oca da se menjam za Citroena, moj manje troši mnogo. Šta bi rekao? Pristao bi? Menjam god sam auto. Ovo, brate. Jedini u Srbiji, ali tako? Da. Ajo, gle, koliki je auto. Imam osjeća ko sam deo neke istorije, čoveče. Auto, brat. Oh. Šta kažeš, imam ja tu nekog Citroena C4, već zaboravio sam kako se zove. Koliko trebam da doplatim da se menjamo? Pa par hiljada. Par hiljada? Koliko imam dinara, gocu? Dinara ili evra, šta je? Dame i gospodo, gledaj ovo. Ući, slobodno ućite. Dame i gospodo, gledaj ovo. Gledaj ti kako je volan. Jasno. Bro, znači koliko dobro je izgleda na auto. Vidi, jedva stane u kadar. 5800 je kubika, 5,8 motor. Koliko se ceni ovako jedan, ako neko će da priušti ovako nešto lepo? Pa oko 20.000 eura. Koliko onaj Tesla novi električni? A, uvre. Bog te, udimlja se ko šunka. Koliko još? Dobre? Stigli smo kod spasitelja. Toliko problematičan račun da moramo da se izolujemo od sveta. Brate, dvoji i vodu da plaćaju sveta. Dobro, gdje kaže pasta? Da ste mjestiš neke stvari, nismo izgledali. Prodajmo svi 4 dizne. A kako su proverili kad curi 4. dizne? E, moram ove cene prepisati. Da ne nikad nađeš neku budavu, već što je drago mi je. Dobro došli. On nikad nisam vidio svoj auto od dole. Pitanje je da li može da se spasi ovaj auto? Gleda kako bi izgledao da je dignut. Urat, offroad Citroen. Si izgubio ulje. Vidim da. Ovo je nafta. Ti bi se curio. To što boga. Ozbiljno. Mene čudi da si došao ovako. Daj Bože da je samo to. Znači ne znam šta su radili, neću ni ništa. Ne ima vas. Ja ne znam, ja sad da ti kažem idi sa njim za Beograd, ne bi ti preporučio uopšte. Jasno mi da. Ovo se nisi nada. Ne. Pičite sa njima, ovo je stvarno druže katastrofa. I šta kažete? Svima da ih preporučim, tako su dobri. Priča sili nije to završila, auto je ostao na popravci. Stvarno nam je ekipa izašla susred, dali su nam auto, pošto imamo puno obaveza da možemo mi da se nađemo bez auta. Hvala im puno za to, ali ova priča još nije gotova. Mislim da za jedno 5-6 dana se nastavlja ova priča sa kolima. Mislim da će ovaj put imati happy ending. Da li ima ovaj auto za čudom? To ljudi, evo, popravili smo kola. Sad se zovu Citroen C5, kao Pokemon. Da, upgrade-o se. Tako i ovaj auto se upgrade-o. Znači, ne mogu, moram sad da se fokusiram na vožnju, pošto vozim druga kola po prvi put. Kako se sviđa naš auto?